Zdravo, dragi ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal i dobrodošli konačno u hol. Broj 1, hol iz Amerike. Ja sam se najzad dogovorila sama sa sobom da ne da želim, odavno želim ovo da snimim, nego da imam vremena i da na kraju krajeva i da nemam vremena da snimim. Možda se to ne bi ni desilo danas da nisam u nekim planovima za ostatak nedelje, tako da moram da raščistim taj deo gde mi je sve ostajalo i odlučila sam da haul podelim na najmanje dva dela. Dakle, najmanje dva dela. Prvi deo će biti ovo što ćete da vidite danas, a to su pokloni koje smo dobili od Jelene i Earla kad smo stigli tamo kod njih i objasnit ću vam kako su nam to dali. A drugi deo će biti šta smo uzeli od hrane. Povlake pića nema sad nešto od pića, čini mi se mnogo. Možda su to neke dodaci, ajde, koji su u vezi sa nečim što se pije. Tako da danas gledate taj haul, a naredni haul će biti, ja mislim, možda kozmetika i šminka i proizvodi za kuću, tako nešto. I onda će ostati fashion haul. Znači, ne znam još uvijek kako ću sve uobličiti. Kad budem pokupila stvari kao što sam sada, onda ću tačno znam šta ću da snimim, to jest čemu je gde mesto. I bez daljeg duženja, hajde da krenemo lepo sa videom. Inače, napolju je 33 stepena, šanse nije bilo da se nešto sada šminkam, sunčala sam se danas i istuširala, tako da ništa na lice, dakle, čista kosa i to je to od mene danas, ali bez obzira na to, ja se nadam da ćete uživati u videu i hajde da vidimo malo drugačije stvari nego što se ovde mogu kupiti, možda će vam nešto biti interesantno, jer većina ovih stvari će moći i da se poruči, ako ne i sve. Još uvek nisam gledala šta ima online od ovoga, šta nema, ovo smo mahom kupovali u radnjama, ali će definitivno ovdje da se nađu stvari koje sam poručivala i online tamo. I mislim da ćete naći i par stvari koje sam poručila naknadno i stigle su sa onim zbirnim paketom, sa svim ostalim stvarima, stigle su mi ovdje. Tako da, hajde prvo da krenemo od ove kese koja je ovdje pored mene i da vidimo šta smo to dobili od njih kad smo stigli u Ameriku. Meni je uvek žao da tako neke stvari koristim i da trošim, pogotovo ako su mi poklon od dragih ljudi. I većina ovih stvari nije još uvek, ja mislim, načeta. Možda ima nešto, da, to nisam rekla. Dosta od ovih stvari nije otvoreno, zato što nam nije bilo neophodno da se otvaraju. Imamo ih već u nekom obliku, ali su neke i otvorene i ja ću vam to i reći, pokazati, a i vidjet će se da su otvorene. Ali što se tiče ovog dela, sve sam prilastila ovu kesu da mi bude lakše da odvajam. E sad, neću ovdje da delim posebno šta je dobio Igor, šta sam dobila ja, samo ću ovako izvući i pokazati vam šta ima u kesi. A kad su nam ovo predali, prvo smo i njima izvukli tonu nekih poklona iz Srbije, slatkiše, slaniše, ovako neke stvari koje nisu za jelo, i onda su oni nama dali, eto, poklon dobrodošlice, ako to mogu tako da nazovim, i rekli su da je to kao jedan po jedan set za nas za preživljavanje u Americi za prvo vreme, pod znacima navoda preživljavanje. Ima je tako bilo simpatično, to je ono kako oni gledaju na to šta bi možda volili da imaju onako za prvi dan kad dođu. I eto, kažem, jako mi je simpatično bilo iz tog razloga što su to tako nazvali. U to ime, prva stvar je sprej za dezinfekciju. E sada, ja mislim da ovo nije za dezinfekciju ruku, nisam tačno sigurna za šta je. Inače, brand je Lysol, valjda se tako čita. Izgleda ovako, mini su sprejevi od po 42,5 grama, po jedan smo dobili Igor i ja. I, aha, da, znam, znala sam da ovo nije za dezinfekciju ruku, to jest kože. Ovo je za dezinfekciju predmeta, dakle,
Ovde je nacrtan auto, WC šolja i kolica za kupovinu, znači za sve to takve neke javne površine, da tako kažem, koje se pipaju od strane 1000 ljudi i super je, jedan od ovih smo, ili oba smo imali u avionu sa nama, tako da super stvarčica, imam ja toga po kući, ali ovo je baš onako zgodno za poneti i definitivno smo i nosili. Zatim, za dezinfekciju ruku, da, izgubila sam poklopac od ovog u avionu, nosila sam i sad me ovaj miris tako potreća na avion. U pitanju je Bath & Body Works spray za dezinfekciju ruku, evo ga, Focus. Zove se Sunshine i Lemons, još nešto imam u tom mirisu, ali mislim da mi nije ovde. Kupila sam ja sama, čini mi se, tako da je to sam nosila sa sobom u avion i imali smo za dezinfekciju ruku, tako da super je poslužilo. Zatim, po jedan ovaj, takođe od brenda Bath & Body Works, mini antibakterijski gel za čišćenje ruku. Inače, oni su izbacili iz proizvodnje ili prodaje veće one gelove za dezinfekciju ruku. Uskoro ćete u potrošenim proizvodima da vidite jedan koji baš odavno imam, stoji mi kod sudopere i kupila sam Miguru jedan za kancelariju i potrošio ga i mnogo mu se sviđao. I baš kad smo hteli tamo da kupimo ponovo, rekla nam je radnica da toga više nema. Ali evo, ima ovako ovih mini. Ovo je Igorov omiljeni miris od ovog brenda, Mahagani Take Wood, mislim da se tako čita. Ima ovakav parfemčić, to sam uporučila za neku godišnicu braka ili možda novu godinu ili tako nešto, novu godinu će biti. Da, čini mi se, i jako mu se sviđa miris, a ovo je Fruit Squeeze, mnogo je slatko pakovanje i lep miris, onako letnji, osvežavajuć. I ovih imam dosta, u svakoj torbi ja mislim da imam po jedan. Ovo je nešto što ću vam pokazati naknadno, zato što nije deo poklona tada. Dakle, nije deo poklona u tom trenutku, nego kasnije. I ovo je u tom trenutku poklon. E, ajde da vam pokažem nešto za čega ćete da se sigurno smijete. Rekli su nam da zažmurimo kad su nam davali ovaj poklončić. I Igor je dobio sa mojim likom, ja sa njegovim. Znači, presmešno, zaista presmešno. Dakle, dobili smo po jedne čarape, Jelena je bila duhovita. Pretpostavljam da je ovo njena ideja. Inače su jako kvalitetne čarape. Ovo prosto žao mi da nosim. Biće zanimljivo definitivno da se eto, ukombinuje uz nešto. Možda za neki, pa ne znam, onako, za neko druženje kući sa prijateljima ili kako god, ali pritom američka skroz fora od ispod. Naravno, on nosi moje, ja nosim njegove, ili ti sa njegovim likom. Tako da ovo mi je presimpatično i naravno uvek ćemo ovo da čuvamo. Ovo se naručuje custom made. Mnogo mi je dobar ovaj sistem njihovih pakovanja. Ovde su, da, 35 žvaka, to je jedno zbirno pakovanje, dakle veće pakovanje, otvara se pa slično kao pakla cigareta, eto, da na najbolji način opišem, i već imam jedne iz Amerike koje trošim, tako da će ovo super da dobro dođe. Žvake naravno su uvek potrebne. Ovo je za smirivanje stomaka, eto, kad imate neke stomačne tegobe, ovo je olakšanje. Pretpostavila sam da možda nije za osvežavanje daha, jer nema taj neki osvežavajući miris, ali evo, ovo možemo da istestiramo. Mogla sam i da ponesem ovo za Niš ovih dana kad smo jeli sve i svašta, da mi se, kažem, smiri malo stomak. Evo da sapun za mene, znala sam da je tu negde. Dakle, dobili smo po jedan sapun, zato što sam joj rekla da mi koristimo te sapune u ovom obliku, dakle, bar soaps kod njih zovu, kod nas su regularni sapuni u čvrstom obliku. Znači, ovo je bilo jasno. Zašto mi je kupila ovako lepo pakovanje sapuna? Ovo je bilo jasno da neću tamo da koristim. Neki miris limuna i sapun u pakovanju, dakle, ne znam da ću ovo zaista
zaista ikada da iskoristim. Gramaža sapuna je 300 grama, ja jedva držim u ruci ovaj od 200 grama koji trenutno koristim sa letovanja od prošle godine, vidjet ćemo kako ću s ovim da se snađem. I Igor je dobio neki onako muški, pravi muški, kaže let's explore, evo taman za njega nacrtan jedan kombi i neke jelkice, znači za neko planinarenje. Tako da, što on ima upozorenje ovdje, this is not food, do not eat, not tested on animals, not used for an eyes, lips or face. Dakle, ovo je samo za telo sapun, također veliko pakovanje i ovo možda ima 200 grama. Ne, i ovo ima 300 grama, dobro, Igor ima baš velike šake, tako da mislim da ovo neće biti problem. E sad, pošto ona zna da volim te limunčići i limun stvari, ovo nije za preživljavanje, ali je, kaže, bilo je simpatično, filtre za čaj. Dakle, po jedan smo dobili, mada Igor nije neki ljubitelj čajeva, ali ima ko jeste. Ovo se zakači za šolju, ima kukicu i u ovaj sam limun stavite vrećicu čaja ili čak onako u onom ribuznom obliku i imate, kako su ga nazvali, tea infuser, eto, baš simpatično. Dakle, dobila sam jednu četku, ova četka je fenomenalna, nju sam tamo koristila, evo je jedna dlaka, nju sam tamo koristila jer nisam ponela četku, to je jedna od retkih stvari koje nisam ponela odavde, pretpostavljala sam da ona ima nešto, eto, što mogu da iskoristim, međutim, ona mi je kupila četku koja je fenomenalna, naravno, sa limunovima, wet brush je u pitanju, ove četke su tamo baš popularne i ja sam uzela Sandri baš jednu ovu wet, zapravo su najpopularnije i najprodavanije u raznim ovim nekim, kako se ovo zove, bože, printovima ih ima, ali je savršena. Igor, izvinjavam se, Igor me zove, sa posla se vraća i treba da svrati da kupi kako god, pitala sam vas u vlogu kako se to zove, vidjet ćete o čemu se radi, za pečenje paprike nešto. Pitala sam se šta mi je ovo kad je izvukla. Nije mi ličilo ni ništa, međutim ovo je samo bila zaštita. Kupila mi je staklene slamčice, uz njih se ovo verovatno dobijalo za čišćenje, ovih sada imam 1000, ali ovo nisu obične staklene slamčice. Čekajte, moram da ih sastavim. Jo, što me strah da neku slučajno ne slomimo ovdje. Ovo su slamčice koje na sebi imaju pčelice. Jao, kako je slatko. Kako je ovo slatko. Morat ću da im dađem neko mesto. Verovatno ću ih držati u nekoj čaši. Strah me zaista da se od drljanja i trenja u fioci svega i svačega neka od ovih pčelica ne odvali sa njih. Tako da neću definitivno da ih držim u fioci sa svim ostalim, ali su preslatke, baš je debeo i ovaj zid u odnosu na naše, recimo ovdje neke, mislim da sam te kupila ovdje u Pepku, tako nešto mi se čini, ali eto, imam ovaj slamčić sa pčelicama. E, ovo ćete vidjeti u holu, u većem pakovanju, hol, taj drugi deo hola gdje će biti, ne znam, kozmetika, šminka i tako dalje. Međutim, dobili smo dva manja pakovanja. Ovo sam željela definitivno da kupim i sama. Ovo je putno pakovanje da možete da ponesete sa sobom i vrlo, vrlo poznat proizvod u Americi. Zove se Pepto Bismol. Šta ovo radi, čemu ovo služi, zašto sam ja to htjela da kupim. Ovo je nešto što se popije ukoliko imate, na primjer, stomačne probleme, gorušicu, mislim da se to tako prevodi, diariju, da ne kažem ono drugo, znači za te sve neke problematike koje mogu da vas spucaju, a tiču se stomaka, svi znamo koliko to može da bude neprijatno, pogotovo ako se nalazimo negde vani, a nismo u svojoj kući, tako da uzela nam je dva ova pakovanja, sva sreća nisu nam trebala, to jest nijedno nismo otvorili i eto, ako bude bilo potrebe, probat ćemo, ali kažem, uzela sam veliko pakovanje pa ćete da vidite
Pa ćete da vidite i to veliko pakovanje. E, još nešto mi je uzela za čaj, isto nema veze sa preživljavanjem pod znacima navoda. Također jedan tea infuser i ona, ono kažem, kašika za med, ono čime se med vadi iz tegle. I također sa pčelicom. I ovo je kako slatko pakovanje. Kako slatko pakovanje. Znači, ova pčela mi je poseban hit. Ovako buljava, ono je slatka. Tako da ovaj, koristit ću ovo sad kad bude došla jesen da se ovaj, da se čajišem, da kuvam čaj i da pijem čaj. Ovo nije korišćeno. Nije korišćeno iz razloga što zaboravila sam da nam je to bio jedan od poklona i onda je Igor vrlo brzo, već prvi, drugi dan kupio nešto za sunčanje sa faktorom. Ja sam imala moje mazalice iz letnje kolekcije, a ovo je konkretno isti brand kakav je, to jest od kog je on kupio nešto za sunčanje, vidjet ćete kad budem snimala taj video. U pitanju je Australian Gold i ovo je za hidrataciju, sprej vodootporan i kaže da je vodootporan 80 minuta, ali je zaštita 30, dakle faktor 30, izgleda ovako, ovo je sprej i ovo se recimo ne može poručiti za Srbiju da dolazi u regularnom paketu, dakle jedino kad neko dolazi ili ako ja budem išla ponovo, nadam se da hoću, inače ovako ne. Zatim dobili smo ovaj krp, ali ja stvarno s ovim ne želim da brišem jer znam da ću je kad tad upropastiti, da će morati da se baci. Znači, krp, vrlo specifična krpa za brisanje i kao što možete da vidite na njoj je mapa Virginije sa svim nekim verovatno značajnim stvarima za to podneblje zemlje. Vidim ovde Richmond, vidim šta još znam odavde, to jeste šta sam čula. Charlottesville, mislim da sam i za to čula, dalje. South Boston, zanimljivo. Mnogo je simpatično i ovo mi dođe da zakačim tamo na onu tablu gde nam stoje tako neke zanimljive stvari i verovatno će to i da se desi. Videla sam kasnije na još nekim mestima od ovog materijala. Ovo je nešto verovatno nalik Truleksu, ali ne izgleda kao Truleks. Samo kažem koja bi mu bila namena. Zatim, ovdje sam odvojila nešto što je naknadno uzeto. Ovo nam je bio poklon također kad smo stigli. Predivno. Znači, za ovo nisam znala. Eto, da nisam otišla u Ameriku, ne bih znala da postoji opcija i da neko pravi dna korneta. Dakle, ne znam kako ovo drugačije da prevedem. Znate kako je kornet svaki sladoleda punjen čokoladom i da je to nekako najslađi deo korneta. Epo, neko se dosetio da napravi krajeve korneta, to je dna korneta sa čokoladom. Da li postoji genijalni izum od toga? Zove se Waffle Cones Filled with Dark Chocolate. Fun part, dakle, zanimljiv deo. Baš se tako i zove i iste ovakve smo mi uzeli, da mislim ćemo ih vidjeti u ovom drugom delu, uzeli smo za nas, za kući, samo u beloj varijanti, dakle sa belom čokoladom, a ovo je Sea Salt Pistachios Milk Chocolate, dakle pistači prekriveni čokoladom s morskom solju. Dozvolite. Crkavam da probam i jao, kako je zamirisalo. Mm. 160 kalorija na 18 ovih kuglica. Izgledaju ovako, dakle, pistači prekriveni čokoladom. Da li ovo može da bude loše? Apsolutno ne. Fenomenalno. Ovo, nemojte da me držite tačno za reč. Ja vidim da smo mi, ili ne, ovo je, ja mislim, bila naša kupovina. A ovo smo dobili od njih. Nije bitno, mislim, što se tiče mirisa. Mahagani vanila i sweet tea and lemonade. Kažem, dobili smo dva, jednu, da kažem, mušku i žensku verziju mirisa, pa eto,
sve u svemu, nešto od ovoga je, kažem, podimnik. Dobila sam Kajali parfemčić, 10 ml ima. Ovo je ono putno pakovanje, inače brand Hude Katan, brand parfema. I ovi parfemi, zavisi kako koji, u principu nisu loše ocenjeni, međutim, ovo je sa pistačima. I sad sećam se pistačio gelato, ja mislim su izbačeni ove godine, to je da se ove godine pojavio i sećam se da mi ona rekla da ga je kupila, da se nešto nije baš oduševila. I recimo ja volim ovakve mirise, međutim onda sam joj izvukla i pokazala šta sam joj donela od naših kolekcija i donela sam joj između ostalog peeling za usne, oni pistačio cheesecake, taj miris joj se dopao, toga se sećam, inače cela ta kolekcija je dostupna i dalje, tako da možete da je poručite, ali ovaj parfum set u njoj nešto nije posebno dopao. Ajde da vidim ovako, možda je malo više svež u odnosu na to da je naziv pistačio gelato, pretpostavlja se da će to biti neki slađi miris, ovako kao da ima limuna unutra, kaže, meni se sviđa, ali eto, ona se nešto nije oduševila. Tako da sam ja dobila jedan parfemčić. Ja mislim da smo ovoga dobili jedno, ne mogu da se setim zašto bismo dva, a možda je i Igor prisvojio već svoj. U pitanju je, da, dobili smo dva. Dobili smo dva, ovaj njemu negde ili u torbi ili tako nešto. U pitanju je pre-poo spray, znate da te sprejeve volimo, da imamo jer su sjajna stvar za posjedovati. Before you go toilet spray, Amalfi flush, dakle to je miris koji sam vjerovatno ja dobila s obzirom na ime, a taj Igorov nemam pojma kako se zove, baš ću da vidim gde mu je na kraju krajeva. Imamo dva priveska, sećam se, prvo su izvukli za njega ovaj privezak, kaže Washington DC Textation without representation. Tamo sad kad dođe s posla dobit će privezak i onda sam ja rekla, a za mene privezak, i ona počela se smeje i onda sam ja našla privezak i za sebe Washington DC, dakle ima i ovu zakačaljku pa može da se nosi i sa strane recimo torbe ili unutra da se zakači za torbu, za neku već kukicu, šta već, gajkicu, tako da to bi bilo to. Gledam da li mi je još nešto poklon koji nas je čekao tamo. Sve ove ostale stvari koje ću vam pokazati smo dobili dok smo bili tamo. Ovo nam je naručila zato što Sigur oduševio. Oduševio se ovim mehanizmom. Pretpostavljam da ovoga ima i kod nas. Mislim da sam čak videla u Lidlu u jednom trenutku pre meseci nešto. A šta je ovo? Ovo je električni mlin za pepper i so, za biber i so. Oni ovo imaju i poručila nam, ja mislim, identične kao što imaju oni. Super je stvar za recimo kad su vam ruke zauzete, da ne morate da sami meljete ručno. Dakle, pritisne se gore, ovdje se stavi krupna so koju imamo, pa ćete da vidite kako izgleda u nastavku, ali mehanizam je, kažem, električni, ne radite ništa osim što pritisnete gube. Baš mi Jelena pitala, jeste počeli koristiti, rekao ne, nismo. možemo i ručno, dok ne snimim ovo, neću posle da se sećam šta sam sve izvukla iz te gomile za snimanje, tako da ne želim da trošim nešto što mi, kažem, nije bilo neophodno, ali sada definitivno ide u upotrebu. Dakle, ovo je bio set od dva i eto, baš lepo, hvala na ovome. Kažem, Igor se oduševio i ona mu je to naručila, ali naravno koristit ćemo i on i ja. To bi bilo to što se tiče toga. A zatim neke stvarčice random koje, eto, tamo mi je poklonila. Na kraju kad je pakovala za Draganu, znam da je izvukla ovo, kako bi ovo objasnila, ja mislim da kod nas ovako nešto ne postoji baš u tom obliku ili možda negde može da se kupi. Ovo je žele,
ali ne žele kao bombona ili tako nešto, jednostavno sprema se, ja mislim, sa vodom ili tako nešto. Cheesecake je kao ukus, a vrlo je niskokalorično i eto, neko ko želi, na primjer, da malo povede računa o ishrani, a hoće ipak da se zasladi, ovo je odlična stvar. I inače znam da se u Americi baš ljudima koji, na primjer, idu na na neku operaciju i moraju da vode računa da nema tu teške hrane, znam da im se daje ovako nešto, tako da probat ćemo, zašto da ne, ako mi se bude dopalo, naručivaću i druge ukuse. Kad smo odvajali šminku, znam da mi je rekla da, ne znam odakle je ova paletica, sve u svemu slatka je, stvarno jako slatka paletica, Elf je u pitanju, izgleda ovako, 4 boje, ovo je toliko minijaturno, a nije ni otvorena, da, ne mogu vam je sad otvoriti, baš treba da skinem cijelu ovu nalepnicu, ali kaže bite size, dakle, veličina zaloga, eto, toliko je mala paleta, jedna mat, ne, dve mat i dve shimmer dolaze u njoj, inače, baš se tako i zovu, bite size, a ova konkretna kombinacija boja je cream and sugar, što lepo ime. To bi bilo to. Ovo sam ja htjela da poručim za sebe, ja sam ovo imala u svojoj korpi. Nešto smo krenule da pričamo tamo, s obzirom da je ona šminka, i ona meni kaže, ovo je super, kao moram da ti dam da probaš. Znači, ovo su jastučići, puff, ne one, za šminkanje. A zašto sam ja ovo htjela da probam? Zato što mislim da će biti super za setovanje ispod očiju, možda ovako, za te neke uglove. I zgodno je, zato što stvarno može svuda da se priđe. I onda mi je ona među vremenu naručila celo pakovanje ovoga. A ja sam, kažem, već imala to u korpi, htjela sam da poručim dok sam tamo. Međutim, eto, ona mi je naručila, dakle, isti. Ovaj je u ovom pakovanju, ovo još nisam ni otvorila, tako da jedno čekam da koristim ovo. Ovo mi je stvarno mnogo puta davala i hvala joj na tome. U pitanju su disposable četkice za sjajeve, četkice za maskare, jer ja ne koristim jednu maskaru za sve, to jest četkicu, već koristim te disposable maskare, to jest četkice za maskare, i imam četkice za ruževe, ali i ovo je super stvar, recimo, za sjaj ili tako nešto, ili mogu, na primjer, ne znam, to je, na primjer, ona uradila, prebacila je neke sjajeve u male one kontejnere i da toj klijentkinji koju šminka, da jednu četkicu i taj mali, da kažem, sempljuć sjaja da ponese ili ruža, i onda ona ima da se popravi u toku dana, ali eto, ovaj, meni će ovo koristiti za tečne ruževe ili za tako nešto. Posljednja stvar, ovo je bila neka verovatno novogodišnja čarapa koja se kači negde po kući, Mac je u pitanju, Jelena je radila za Mac i mnogo smo ga lepo rabile dok je radila za njega. Dala mi je ovu čarapicu, pa šta simpatično je, stavit ću joj negdje u studio. A ono što sam dobila je roler koji sam ja inače polomila. Ja više nemam ovaj roler, baš je Mekov roler u pitanju. Ja sam polomila neki Sephorin, tako da sad imam i roler da se sa njim masiram, i baš mi je to drago. Ja ne znam i da li je ovo bilo u prodaji ili možda ona tako dobila kao zaposleni, stvarno nemojte da mi držite za reč, sve u svemu sad je moj i čuvat ću ga. Tako da, to bi bilo to što se tiče poklona, a sada možemo da pređemo na drugi deo, to je ono što smo sami sebi kupili. I Jelena Earl, thank you very much for all these gifts. Poklone smo čuvali i sačuvali, tako da ćemo sada da se bacimo na korištenje. A sada da pređemo na vanglu za veš ili ti korpu za veš u kojoj sam natrpala sve ovo da bih mogla da prenesem iz jedna, a ne jedan po jedan komad, i da vam pokažem šta smo se to odlučili da kupimo i da donesemo ovdje.
Što se tiče redosleda, nema nikakvog redosleda. Nemam pojma ni kad sam šta kupila, ni gde sam kupila, otprilike ću se sećati, a za cene tek nemojte ništa da me pitate. Sve cene smo skinuli zbog carine i ako uspem nečega da se setim, ja ću vam reći, ako ne, na kraju krajeva sve ovo što će moći da se poruči ako neko bude želeo je posebna stvar, u smislu morat ću da prvo vidim da li toga ima, da li se može naručiti, koja je sada cena, taksi, sve ostalo što ide uz to, tako da cene vam ništa posebno neće ni značiti, ali recimo hajde da krenemo od prve stvari koju vidim na vrhu ove vangle. Definitivno nešto što sam uzela možda pretposlednji dan otprilike i ja sam se oduševila ovim zaslađivačem. Dakle, ovaj zaslađivač se koristi po svim tamo kafićima, restoranima, uvek stoji ova Splenda zaslađivač. U pitanju je zaslađivač koji je odlična zamena za šećer, a nije na veštačkoj bazi i ima nula kalorija. Ja koristim moju steviju koju sam čak i odavde nosila, međutim kad sam vidjela da tamo ima i u Starbucksu, ima svuda, kažem, na svakom koraku, i plus Jelena Jiril ima isto ovako kući, ja sam rekla da ja ovo moram da kupim i da ponesem. E sad, u čemu je fora? Možete da je kupite u raznoraznim nekim pakovanjima i oblicima. Ja sam namjerno htjela da nam kupim kesice. Dakle, ovdje ima 200 kesica. 200 kesica koje ću rado da koristim. Dakle, to vam je jedna ona serving size, dakle jedna preporučena doza koja menja, ja ne znam koliko. Čekajte, molim vas, da vidim šta menja. Jao, šta, da li piše uopšte šta mi menja? Aha, jeste, odlično, slušajte sada. Jedna kesica menja dve kašičice šećera. Dakle, teaspoon, što znači da će ova jedna kesica verovatno da mi bude dovoljna za moju kafu. Šest kesica menja četvrtinu kap, ali kap to je njihova ona mera, one njihove po veličinama što su poređane mere, tako da to vam neće značiti ništa, ali naravno možete da izguglate koliko je jedan kap pa da vidite, eto, gramažu ili tražu, ali sve u svemu jedna kesica su dve kašičice šećera, tako da Splenda je došla sa nama za Srbiju. Ovdje vidim da postoji neki recept za, samo da vidim, strawberry shortcake overnight oats sa ovim, i ovo je u prahu, to nisam rekla. Moja stevija koju koristim je u tableticama, međutim ovako nešto može da se koristi, eto, i za pravljanje kolača i tako dalje. Nisam htjela da kupim veće pakovanje u prahu, baš ovo sam kupila jer najviše mi ovo treba za kafu, za, eto tako, ne znam, kafa, kapućino, šta god, za čaj ne koristim, uglavnom koristim med, jednu kašičicu, ali ovo baš mi se raduje i moram da vidim u kojim još oblicima ima, pa ću poručiti. Začina, naravno smo donijeli 1000 začina, gledam ovdje, imam nešto što sam donijela iz kuhinje što se uveliko koristi, nešto je možda čak i pred kraj, ne možda, nego vidim jednu stvar koja je pred kraj. A što se tiče začina, ajde da krenemo sa nečim što vrlo dobro znate kad smo mi u pitanju. Ovo je začin za sve ljubitelje belog luka i najdivnija stvar kad je u pitanju ukus belog luka, bez ovoga ništa. Garlic salt je moj omiljeni američki začin. Zapravo imam ih više zaista, ali ako moram jedan da izdvojim da baš onako bude na prvom mjestu, to će biti ovo. Ovo nije najveće pakovanje, ovo je od 311 grama i to je neka srednja veličina, a pogledajte koliko ovdje ima proizvoda. Ovo sam uzela zato što, eto, imam trenutno najveće pakovanje, međutim uzela sam za slučaj da nestane, bilo mi je zgodno da ga tad uzmem, ali generalno ga mogu nekom ustupiti ukoliko želi, jer dok mi budemo potrošili na najveće pakovanje, ja ću već poručiti novo za nas, ali obožavam garlic salt i već ste ga mnogi probali po mojoj preporuci.
Jedan od začina koji sam takođe probala, naručila i koristimo ga i oduševila se kako miriše i kakav ukus daje hrani, je definitivno, miriše preko zatvorene folije, je definitivno adobo. Dakle, začin koji se zove adobo, od brdo nekih brendova ga ima, mi smo uzeli od brenda Badija, sa cilantro and lime. Ja mislim da je cilantro nešto poput peršuna, dakle nije baš peršun, parsley je peršun, a cilantro, morala bih da vidim šta tačno predstavlja, koja je biljka. Ovdje ima 361 gram, 362 skoro, i može da se koristi za sve živo, riba, morska hrana, kukuruz, steak je, biftek, burger, piletina, brokoli, dakle nacrtana sva moguća, i povrća, i samo voće nije nacrtano, ali ovo je jedan odličan, odličan začin, konkurent je postao garlic saltu, kaže, mi ga imamo i uveliko ga koristimo. I ovaj me je privukao svojim opisom, jer kaže total seasoning, može da se koristi za kuvanje, za grilovanje, i kad kaže total seasoning, znači da ima sve i svašta u njemu i da se za sve i svašta može koristiti. Naravno, nacrtan beli luk, to me pogotovo privuklo, jer želim da vidim, ovdje ima čak i folija gore, neću moći ovo da otvorim, ali ne miriše. Miriše! Ju, ljudi, osjeća se preko folije, se osjeti beli luk, ludilo. Začini su fenomenalni, kalorija nula, milina, obožavam američke začine i rado se sa njima družim. Još jedan začin koji vidim ovde, sad ja mislim da sam jedan ovakav poklonila Silvi piše, ako si ti, ali mislim, prilično sam sigurno da si ti, pogledajte koliki začin, šta mi se ovde sviđa, mašinerija, nego mehanizam za mlevenje, i ovo je neki miks mediterijan, svega i svačega, bogato ima u njemu, bacite pogled šta sve ima, kad se ovo samelje, pretpostavljam da je to miks nekih savršenih ukusa, tako da smo uzeli jedan od tih začina. Još začina imali su dole, ja ću sada da se prešaltam na sledeće što vidim. Ponovljena kupovina, vitamin D3, ja ne pamtim kada smo mi uzeli prethodnu bočicu koju još nismo ni potrošili. Ovo je vitamin D3 California Gold Nutrition, inače imaju jako dobre ocene, brand mislim kao brand. Vitamin D3 je nešto što pijemo preko cele godine, osim sad preko leta, ja se još i sunčam, tako da upijam vitamin D na taj način, ali kad bude došlo hladno vreme, kažem praktično skoro cele godine, se ovo pije. Ovde imate 360 ovih, dakle cela godina, ovo se kupi jednom i još pritom, kažem, leti se ne koristi, pa se onda može koristiti za narednu sezonu, a imate iz ove jer niste koristili preko leta. Konačno da vam pokažem punu ovo, kao prošli put nisam pokazala u potrošenim proizvodima kako izgleda puna kesica, mada nije ni bitno, na kraju krajeva ovo treba da se proba da bi se znalo na šta se misli. Pojačivač ukusa ili ti ukusa mirisa vode, bez nekog šećera, bez veštačkih aroma i tako dalje. Ovo je mango, ja sam mango uzela, fenomenalno. Prirodno, dakle, prirodno, naturally flavored, prirodan ukus sa drugim nekim prirodnim ukusima, to je hoće da kažu da je mango sa još nekim drugim ukusima, ima 10 kalorija po pakovanju i non-GMO i tako dalje i tako dalje. Mango naranđa, divno, kaže made from real oranges, sjajna stvar. Dakle, puna kesica izgleda ovako, ovo lepo sipate u šta god sipate. Ja konkretno za celo ovo koristim, to je za jednu kesicu iskoristim za litar i 100 ml, iako ovdje piše da je za mnogo manje.
moram da pročitam tačno za koliko, ali meni to bude prejako, tako da nema potrebe da toliko toliko malo vode sipam za jednu kesicu, ali super je i sad sam nam poručila još dva u tečnom obliku i jedva čekam da stignu. Dakle, ovo ćemo definitivno da kupujemo i da isprobavamo nove ukuse. Brand je True Orange, ja mislim da se baš tako zove brand, čini mi se da jeste. Tako da, eto, to je još jedna kupovina, samo što smo ovo naručili da nam stigne ovde. Dakle, to nije doneto lično iz Amerike. Sad malo nešto što već koristimo, dakle već je načeto i već je skoro potrošeno. Definitivno, ajde mogu da kažem, navučeni smo, ali ne u nekom negativnom smislu, već u pozitivnom, ajde kao navučeni na nešto što nema nikakav štetan uticaj na organizam i na zdravlje. Ovo je krimer za kafu, obožavamo krimere za kafu, Igor više bez toga, znači nikako toplu kafu ne može da pije. Ovo je konkretno Walmartov brand, zove se Great Value, e sad Value Value. To je malo povoljnija opcija, samo da vidim šta sam uradila sa kamerom, evo ga, nekako mi je previše otišlo na gore. Malo je povoljnija opcija od drugih baš brendova, zato što je to robna marka tog marketa. Eto, kao sa čim da vam uporedim, na primer, šta beše Ideina robna marka. Na primjer, Maxi Premija, eto, samo što kažem, ovo je stvarno jako ukusno i, no ja ne znam da li možda ima još ovoliko, ovo je uglavnom potrošio Igor, zato što u posljednje vreme sve neku toplu kafu pije i onda dodaje ovo, stvarno mi se dopada. E sad, mislim da se ovo ne može poručiti baš ovaj, nešto Walmart nudi samo opciju da se pick-upuje, znači se podigne lično, da možete poručiti, ali morate lično dodati do radnje, što će se desiti naredni put kad budemo išli, ali ima dosta drugih krimera, ova je konkretno French Vanilla, ima dosta drugih krimera u ovom praškastom obliku, pa ćemo isprobavati i imam još jedan baš ovde koji sam donela, ovo sam specijalno donela zbog sebe, vidjet ćete koji je u pitanju. 425 grama i može dugo da potraje, kažem, Igor je opsednut pa malo više trpa. Ovo je doneo on. Ne znam gde je ovo video. TJ Maxx, vidim. TJ Maxx, inače ovo škripi moja bosa noga o laminat. Truffle hot sauce. Izgleda ovako, dakle, ovo je sos za koji on mislio da je identičan kao sos od tartufa koji se koristi za pravljanje one salate u Novom Sadu. Međutim, nešto mi se ne čini da je to tako, morala bih stvarno da vidim kako izgleda taj sos da bih mogla da uporedim, ali sve u svemu, koliko vidim, boja mu pre svega nije ista i ovo je ljuti sos. Ja ovo nisam ni probala, stvarno ne želim da ljutim jezik i usta i eto, ja nisam probala. On stavlja ovo kad, evo vidite dokle je potrošeno, stavlja ovo kad pravim salatu, a ja ne, i eto kažem, ovo je samo za njega i eventualno ako nekome bude trebalo za neki preliv ili za šta god. Evo, ovo sam ja donela za sebe. Specijalno smo se posvađali u sred radnje jer ja sam uzela ovo da ponesem. Ima skoro pola kilograma, znači nije malo pakovanje. I ne bi bio problem, ne bi se on ljutio, nego smo mi već toliko stvari nakupovali i još pola kilograma ja ovoga da dodam je stvarno bilo too much. To je bio pretposlednji dan pred naš polazak i kažem, mnogo, mnogo toga već kupljeno, ali sam ja videla i dobila preporuku, i ideju da kupim ovo preko jednog videa. I to baš ovaj light, dakle light varijanta, u pitanju je Ken's Steakhouse, tako se zove brand, a šta je ovo, je dressing za Cezar salatu, ali je sa 50% manje masnoći, 48% manje kaloreja nego regularan dressing, naravno sam ovo morala da kupim. Creamy Caesar, e sad, stavljala sam ga nekoliko puta, ne znam da li se neko povrće možda osetilo, to jest gorčilo je,
nešto kad sam pravila, ali sam posle toga pravila i bez ovoga i opet je bilo gorko. Znači, verovatno nešto od povrća što koristim menja ukus ili kako god. Ne verujem da je do ovoga, kad se otvori, kad se pomiriše, znači miriše savršeno, razumete, sad bi ga proždrnula i popila. Ovo mešam sa grčkim jogurtom i sa još nekim stvarima, jer želim da mi dugo traje, kažem, nije uopšte lagano, pola litre ima i baš sam srećna što ga imam, nema glutena, ma divotica, i eto to je moralo da se donese. Kad smo već kod salate, rekla sam već da nisam ljubitelj slanine, nisam ljubitelj da sad pečem jaje i slaninu, znači niti volim jaja, niti volim slaninu, ako moram da biram, jela bih onu prepečenu slaninu, jaja ne bih, ali nisam ljubitelj slanine. Međutim, slanina za ovu salatu koju ja pravim je must have da bi imala taj miris. I zapravo sam skontala da ja volim miris slanine tu salati, a ne moram je uopšte jesti. I krenem da googlam, kažem, otvoreno je, i vidim da postoji nešto ovog tipa. Dakle, bacon, i to je pravljena od prave slanine, to jest ovaj proizvod je od prave slanine. Šta je to? Kako to da vam ja opišem? Znači, pogledajte, kao neke mrvice. Znači, evo, kao da se peče slanina ovdje sada, sada ovdje se osjeća. Možete da koristite za sve živo. Znači, evo, za pastu i za ma šta god. Ja ubacim jednu kašiku, pospem preko salate. Ja mislim da će ovo jako dugo da traje, jer Igor recimo voli slaninu domaću, meni to bude stvarno mnogo teško za želudac, bude mi muka. Eto, to je onako najbolji opis. I ja čak i kad sam pržila slaninu ili ti pekla u airfryeru, za salatu to bude jedna šnitica, ona ili dve, isečena na neke sitne komade, i to samo prepečem i ubacim zbog mirisa. Dakle, miris volim i meni je ovo super varijanta, a on kako hoće. Njemu mogu i da pražim, ovo sigurno prvo ni nema mnogo da bi se sad jelo viljuškom i nožem, niti može da se jede na taj način, ali super stvar i mnogo mi je drago što postoji nešto ovako za nas koji baš nismo, eto, ljubitelji slanine u pravom obliku. Začin iza kokice. E sad, ovdje se nalazi začin, jedan od začina koji nam je i Jelena poklonila, koji je, ne mogu da se setim tačno, nije ovaj sigurno, nešto od ova dva, bit će da je bacon cheddar, zato što čim vidim ljutu papričicu ovdje, znači na pakovanju, inače znači to je izabrao Igor, jer on voli ljuto, nije sad opsednut da mora da jede ljuto, ali ne smeta mu dok meni da. Tako da, evo, neka bude da je ovo Jelena poklonila nama. Ovo je inače kupila da tamo pravimo kokice, ali na kraju, eto, poklonila meni jedan, poklonila Dragani. Bacon cheddar je ovaj konkretno ukus, svi su im dobri, i ovo je fenomenalan brend za začine za kokice. Kernel Seasons se zove, dakle, izgleda ovako. Ovo pakovanje ima 80 grama, a mi imamo i ovo, i čak ima, ja mislim, i nekih između pakovanja. Možete čak i da miksate, da uzmete 5-6 ukusa da probate. Mi trenutno baš imamo, ja mislim, set od da li 5 ili 6, i ne, svi su dobri. Tako da, eto, ove ćemo da probamo. Što se tiče ovog Buffalo Wings, to je, ako se dobro sećam, da li način pripreme tih pilećih krilaca, ili je to neka vrsta brze hrane u Americi, to je lanac kao restorana brze hrane, stvarno ne znam, jer me ne interesuju krilaca u životu, ne želim to da probam. Sve u svemu, ovo je za gospodina Igora Radanovića, za mene ne, jer je ljuto, a i ni ne znam kakvog su ukusa krilaca. Ja vam volim samo one konkretne stvari, od mesa, belo meso, eto, za salatu, i to bi otprilike bilo to što se tiče belog mesa i tako, ne volim te noge, krila, repove, uši itd. itd. A ovo sam ja ulovila, jedan jedini na polici je ostao u onolikom Walmartu, moralo je da se uzme, kaže Movie Theater Butter Salt. Ovo bi trebalo da ima ukus pravih onih kokica iz bioskopa.
can't wait to try. Veliko pakovanje, 333 grama ima i mnogo mi se sviđa cijelo pakovanje kako su odradili. Kažem, jedno jedino i takođe prirodne ukuse ima, nije pravljeno od veštačkih nekih aroma i tako dalje i tako dalje. Jako, jako se radujem, a drugarici naravno hvala na jednom ekstra ukusu koji ćemo da probamo. Evo ga još jedan začin. I ovo je uzeto za mene, to jest ja sam uzela. U pitanju je Bacon Seasoning Pure Spice. Ovo sam takođe probala. Ovo sam takođe probala, ja mislim da je otvoreno. Sad ćemo da vidimo. Jeste, da. Ovo je otvoreno. Isto miriše na slaninu, ali na još prepečeniju slaninu. Neko voli onako malo više reš, jel? Neko voli da nije baš tako reš i hrskava. E, ovo miriše na onu prepečenu kao čips, otprilike. I brand je Pure Spice, ali sam to rekla, mislim da jesam. 200 grama ima, takođe, znači mogu da kombinujem ili ovo, ili možda čak i oba. Sve u svemu, kad sam videla da postoji slanina u obliku začina, Bože, rekao da li je moguće. Da li je moguće, inače, šta su sastojci? Himalajska so, crni luk, beli luk, paprika, verovatno, tucana. I neki smok. Aha, ovo zapravo vidite, nije prava slanina. Jer baš bi bilo čudno da bude slanina u obliku začina, znači čuli ste šta ima. Ali je tim nekim prirodnim aromama u stvari napravljeno da začin koji je od predivnih sastojaka se sastoji, da zapravo liči na slaninu pečenu. Pa sjajno, zaista. Make anything taste like bacon. This smoky all natural blend will bring all your dishes to life. Može se koristiti za pastu, grilovano povrće, supe, čorbe, meso, stew, jao beše stew nešto na pari ili tako nešto što se sprema, kuvano možda, nemam pojma, super, eto. Jedan od začina. E sad, ovo je meni stiglo tamo, nije kupljeno u radnji, stiglo mi je tamo i onda sam ga ponela za Srbiju. Šta je ovo? Treba objasniti šta je ovo. Kao što vidite, dva pakovanja, to je bio set od dva. Ovo sam takođe videla u nekom od videa, pretpostavljam od ovih youtuberki koje pratim. Jao, ovo je spicy. Ovo je spicy, vidjet ćemo koliko je spicy. Spicy recipe. Vidjet ćemo da li je previše ljuto. Šta je ovo? Šta je ovo? S obzirom da mi pohovanu hranu nije da ne volimo, ali ne mogu da kažem da volimo da jedemo pohovano. Još kad se uzme u obzir koliko to bude masno i kalorično u odnosu na na primjer air fryer i na spremanju air fryeru, totalno nam je odbojno. I zato sam ja htjela da nađem nešto što može da se koristi za pohovanje, pod znacima navoda. Zašto kažem pod znacima navoda? Zato što ne želim da valjam u neko brašno, u jaje, u sto nekih stvari, pa da onda pržim u ulju. Ovo se koristi sa vodom. Dakle, smeša je za spremanje sa vodom. Uvalja se piletina u to, piletina je nacrtana, možda može još nešto, ne znam, možda može riba, stvarno ne znam kog je ukusa, i onda se može ispeći u air fryeru. Naravno, ovde je nacrtana friteza, videla sam kod osobe koju sam gledala da koristi za air fryer i eto, baš se radujem da probam. Dakle, smeša za pohovanje, po znacima navoda, pretpostavljam da je mnogo manje kalorično, nije masno i tako dalje ukoliko se koristi u airfryeru. Eto, baš se radujem da probam. Evo, pa imamo još dva krimera, ekstra. Ovo je stari dobri krimer, ovo mi je prvi krimer, ja mislim, koji sam u životu kupila u obliku praha. Karamel, ne, nije, karamel latte, ja sam karamel vanilu, to je prelep ukus i uvek ću tome da se vraćam, a ovo mi je bio nov, karamel latte, zato je uzet da se proba, a ovaj jurcam i jurcam mesecima i na kraju sam ga ujurila dok smo bili tamo, kupila sam ga u radnji. U pitanju je Italian sweet cream. Italijanska kafa, znamo da je fenomenalna, i još je ovde nacrtan cannoli.
imam utisak da će ovo postati moja obsesija, mada i ovaj karamel latte jako dobro zvuči. I eto, još dva, tamo će se ovaj uskoro potrošiti i onda se bacamo na ovo i to kažem stalno dokupljujem i tako dalje, isto kao i ove sirupe. Ovo više koristim zimi, da budem iskrena, više koristim zimi zato što zimi više pijem tu neku kafu toplu, a ovo može da se koristi kad god i šta god i za šta god. Zato što je ovo u prahu i taj prah ipak zahteva toplu tečnost da bi se rastvorio, a ovo možete da stavite u hladnu kafu i u vruću kafu i neće promeniti ništa. Ovaj ukus do sada nisam ni probala, nisam ni videla. White chocolate mocha, i koliko vidim, ovo je neko novogodišnje pakovanje jer su ovo jelkice svuda po pakovanju. Ne znam gde sam ovo našla, da li sam ovo našla u Marshallsu ili u Rossu ili TJ Maxxu, stvarno nemam predstavu, bilo ih je, ali od ovog ukusa možda jedna ili dve flaše. Deluje mi fenomenalno, inače brand koji uvek kupujemo Skinny Syrups, plastična je flaša i to je super, postoje i neki drugi ukusi koje sam tamo videla, ali su bili u staklenoj flaši, nisam htela da rizikujem i ne znam da li bi pumpice koje sam kupila za ovaj brand odgovarale tim flašama ili ne, i onda ne želim da kupujem jer se pumpice kupuju posebno i možete da ih koristite kao što na primjer za mekove pudere kupujete posebno i mislim za Estée Lauder da se kupuje posebno pumpica, pa onda samo menjate i za NARS. Ja mislim da. I onda imate pumpicu za uvek. Tako da, white chocolate mocha, 0 kalorija, nije 0 šećera, sjajna stvar. Za kolače, za smuti, za šta god želite, može da se koristi za sladoled, na primjer. Polako se bližimo kraju, ajde kad smo već kod onih kornetića bili malo pre, da vam pokažem kako izgledaju ovi sa belom čokoladom. Ovo su sa crnom, ovo su sa belom. Bruka, pojeli smo jednu tamo kad smo bili svi zajedno i radujem se što ćemo ponovo. A ovo su perece sa čokoladom i to belom. Da li može bolje? Opčinjena sam ovim brendom, Jelena mi je poslala za rođendan ove godine ovakvu istu kombinaciju, samo je bila crna čokolada. Mi smo se raspametili i jedva čekam, kažem, da probam, samo što uopšte nije jeftino, eto to moram da napomenem, pogotovo ovaj Flips brand nije jeftin. Ovo sam takođe poručila dok smo bili tamo. Šta je ovo? Morat će malo da se sjedini, zato što je puter u pitanju. Justin's Vanilla Almond Butter. Prirodno ukusan, tako piše na njemu, dakle izgleda ovako, gramaža 454, znači ovo ima skoro pola kilograma. Zašto sam ovo uzela? Dakle, ovo sam uzela zato što može da se koristi, inače šta je u prevodu, je puter od badema sa ukusom vanile. Ovo može recimo da se doda u ovsene pahuljice za doručak, može da se doda u neke kolače, da se miksa sa raznoraznim stvarima, može Igor takođe jede ujutru na poslu za doručak te neke ovog tipa kombinacije sa muslijem i tako dalje. Tako da sam najviše eto uzela zbog toga da mogu da miksam. Ukus badema još pojačan sa tom vanilom. Jako se radujem ovo da probam, mislim da ću još koliko sutra ujutro napraviti sebi doručak sa ovim začinom. Ne, mislim, začina smo doneli, ne razumete koliko. Ova su mi pakovanja mnogo bila lepa, u staklenim su bočicama i ovo verovatno neće moći da se poruči, ali eto, doneli smo pa ćemo koristiti koliko ih bude, koliko već budu trajala. Šta je ovo zapravo? Blend za salatu ili ti mešavina za salatu. Njam, svašta ima, dakle svašta ima, neću ni da čitam ko zna koliki je spisak sastojaka, a ovo je mediteranska, takođe mešavina začina, ali mediteranska Pink Himalayan Salt Spice Blend. Eto, nešto na mediteranski način, takođe milijardu boja i pretpostavljam ukusa, jako lepo onako i da stoji na nekoj polici.
tako da morali smo da donesemo i začine. I ovo je konkretno uzeo Igor. U ovaj ćemo sistem da sipamo ovu pink himalajsku so. Kao što vidite, u pitanju je krupna so koja mora da se samelje. I evo, danas će imati priliku da, mada ovdje već ima ovaj, da kažem, grinder ili ti sistem za mlevenje, pa vidjet ću. On je nekako zamišljao da sipamo u ovo, međutim, ajde, vidjet ćemo. Sve u svemu, ima i ovdje da se kupi himalajska so, pa kad se ovo bude potrošilo, kupit ćemo i sipat ćemo u ovaj. Svakako biber mogu da kupujem u zrnu i da meljem, inače tako najviše volim biber da kupujem i da koristim. Mislim da mi ide Igor s poslom. Ovo je Igorov omiljen žvaka na svetu, bubble mint gum, uzeo da ima sebi refil. Čovjek 180 komada, ovako pakovanje kod nas mislim da nema. I vidite, može da se prebaci u ovu veliku ambalažu za auto. Super. Super. Kad sam već kod žvaka, ćao Igore, nešto sam i ja kupila za nas. Se sjećaš ovih? Da. Kako su dobre. Za ovo je kriva Jelena što sam uzela, samo ona je imala plavu varijantu. I ovo su žvake koje su u obliku kockica, zato se zovu Ice Cubes. Wintergreen je ukus. 40 komada ima i mnogo je zanimljiva ambalaža i pakovanje. Fenomenalno. Ju mirišu preko ovoga i znam koji je ovo miris. Ovo je onaj jači miris koji će se osjećati do neba, ja mislim. Isto pakovanje kao što nam je ona uzela. Dakle, to su ta pakovanja njihova. Kao, kažem, paklica cigare se otvara ovako. Ali je ovo spearmint, inače moj omiljeni ukus žvaka u globalu, i također 35 u pakovanju. A ovo je bilo nešto novo i mislim da ovoga kod nas nema. Kaže sweet mint gum, pakovanje od 14 komada. Ovako se otvara, ovo sam već kupovala i imala. Ako mi se sviđa, naručit ću još. Volim odande žvake i definitivno su jače, postojanije i nemate potrebu da posle 5 minuta ih izbacite iz usta, jer nekako ne udrvene se. Znate, žvaku imate potrebu da izbacite posle ne znam koliko, 10-15 minuta žvakanja, nekako postane neprijatno. E sad, malo šuškam, izvinite. Da, ovo sam dobila uz, čini mi se, ovaj karamel latte, zato što sam poručila dva u setu, tako je moglo jedino da se kupi, i onda sam dobila ovu mericu, što će mi biti super, eto, za neki, već, ono, za odmeravanje, a jedan iz seta je otišao jednoj od vas. Eto, ustupila sam ga zato što imamo, naručit ću dok dođe sljedeći. A ovo je, znači, jedan jedini Kit Kat sa ukusom čurosa. Ovo sam videla na Instagramu i pre nego što sam otišla za Ameriku, i nećete verovati, mi smo tražile po svakom marketu koji smo ušle Kit Kat čuros. Da, nisam ga još uvijek probala, ne znam kakav je ukus, čurose volim, i ovo je bila limitirana serija, kažem, jedan jedini. U jednoj jedinoj radnji smo našli, to u nekoj, ono, 7-11, mislim da je radnje kod pumpe. Čime sam šuškala? Proteinske čokoladice, ukus je cookies and cream. Dakle, uzeli smo čitav set, samo što tu kutiju nisam ni ponela, velika je kutija bila. Nešto je Igor ponao na posao, nešto smo ovako pojeli. Ne sjećam se koliko je bilo upakovanje, da li je bilo 12, ja mislim da je bilo 12. Ovo je ostalo, tako da ide u našu tegu gore za te čokoladice proteinske. I Echinacea, također suplement, ovo smo potrošili, tako da sam nam uzela da počnemo da koristimo. I ovdje ima 200 kapsula, 400 mg, volimo tu neku suplementaciju da uvek imamo. Sad ja primećujem kako sam išarana od roletni kroz koje se probija sunce, tako da nadam se da me lepo vidite. Sve u svemu, kažem, volimo da imamo tu neku suplementaciju, zato što svašta se nešto unosi što ne bi trebalo u organizam, ajde bar da mu pomognemo i potpomognemo ga nekom suplementacijom. Da li je to to? Ja mislim da jeste.
video verovatno traje i previše u odnosu na to koliko sam možda mislila da će da traje, ali ako budem hol podelila na 1000 stvari, to jest na 1000 delova, zaista izgubit ću i samu sebe i šta sam htela i šta nisam htela. Ovako, bar sam završila sa hranom, kažem, nema ništa konkretno za piće, ali evo, ovo je, na primjer, za deo nečega što će se koristiti za piće. Ovo takođe, ne znam, suplementacija, ne mogu je jesti, mogu samo da je pijem i tako dalje i tako dalje. Ovo jeste za piće, ali ne onako radi reda, nego kad je zaista neophodno. A sve ostalo, eto, kažem, uglavnom neka hrana i ovi pokloni koje smo izdobijali i tako. Sad mi ostaje da ovo rasporedim, da vratim ono što već koristimo na svoje mesto, ovo što ne koristimo da mu nađe mesto i to je to. Ja moram da uzmem još jedan, ja sad to budem dala Igoru da proba i on će jako voli pistaći. To bi bilo to. Pozdravljam vas mnogo, nadam se da ste uživali. Pišite mi šta vam se najviše sviđa od ovoga, šta biste voljeli da probate, šta ste možda probali. I molim vas, ako znate, gde kod nas može da se kupi, ne mora ovo isto, mislim, ni nema isto, ali ne mora da bude sa belom čokoladom, perece prekrivene čokoladom, baš u obliku pereca. Pišite mi i šaljite mi fotke na Instagram i linkujte mi gde ima da se kupi, jer bih ja to voljela da kupim i da probam kako su to napravili kod nas. To je to. Pozdravljam vas još jednom i vidimo se, pa ja mislim da će naredni video također da bude haul iz Amerike. Ćao! Vraćanje na bis, kako to obično biva kod mene. Sad kad sam sklonila nešto sa jednog dela, videla sam da sam pokrila tri stvari koje smo također doneli. Dakle, Reese's na sve strane i ovo su... Da li sam to pokazala? To sam pokazala u vlogu. Tako je, to sam pokazala u vlogu koji ćete gledati u utorak. Ali u principu šta je ovo? Ovo je Hershey's čokolada, Kisses je kao izdanje, a Cookies and Cream je ukus. Ovo je također jako poznata čokolada u Americi. Evo vidite kako izgledaju komadići. Eto, jedva čekam i ovo da probam. Nisam probala nikada, dakle samo... U stvari, možda sam probala jednu verziju, ali definitivno ne ovu Cookies and Cream. I Reese's, morala sam da ponesem jednu klasičnu baš čokoladu u obliku čokolade i ovo je baš njihov najklasičniji ukus. 120 grama ima čokolada. A ovo su minijaturni miniature cups, tako se zovu. Evo kako izgledaju. Dakle, kao bombonjera, eto, onako, za jedan zalogaj. I naravno i ovo jedno čekam da probamo. Verovatno će dugo da nam traje, s obzirom da mi ne jedemo slatkiše svaki dan i trudimo se da to stvarno nije deo svakog dana što se tiče ishrane, ali eto, vredno definitivno pokazivanja i nadam se da će vam se sve od ovoga sviđati. Tako da, sad vas definitivno pozdravljam, čujemo se.